David opet napao Tomu. Okay, on je to radio priču, jer je Toma, sad čekaj da pokažem. Ovako je bio sto. Ja sam sedela ovde. Toma je počeo ovo da radi prema meni. Što je ti, što je ti? Ovako. I David je tu počeo. Nemoj da je diraš. Ja e, to je bilo. Ne. Ja govorim na kraju, kaj da preko to ne. Ja govorim na kraju, pričam kraj. A ja, to je bio kraj. Pa, da nije on je bio ovde povaljen Tomu. Nije mako ovde bio Tomu povaljen. Da bi še rekao, nemoj diraš, rekao je tri puta. Prišao Tome, ovde nisi još šta je bio. Što rekao da to ne zna. Gurno me sto. Zato je on uskočio. Znači, to je rekao da ne zna. Ja sam rekao šta je on rekao na kraju. Dobro. I onda sam ga ja... Zato što nisam igrač, ja! Da, i te kako si igrač! I te kako si igrač! I te kako si igrač! Nemoj mene da guraš! I te kako si igrač! Nemoj mene da guraš! Šta krećeš na lunu, bre? Šta krećeš na lunu? Nemoj mene da... Šta krećeš na lunu? Šta krećeš na lunu? Šta radiš ti? Koga krećeš? Koga kreće on nogama, bre? Može samo da ga popuši. Može da ga popuši. Dilčina, to glumi, bre. Šta radiš? Nema mene da guraš. Dilčina, pusti ga. Dobit će svoje. Šta radiš? Ali ne ovde. Dobit će svoje, ali ne ovde. Nemoj mene da guraš. Seljak jedan.